Nishtane ma jabe, sedin krai tarabe. Nishtane ma jabe, ja volim dede i babe. Nishtane ma jabe, se se brate plaća, a džedaj se kale na zemlju vraća. Svako će da plati koliko brate košta, a to je ta petete pošta koja je mnogo oštra i koja nema dušu i čekaš pola sata da platiš račune. Mislim, strašno. Ovo je sve ti je propaganda.